Stari sugrađani su već duže vreme na meti prodavaca vetra i magle, zatim telefonskih ponuda za navodne besplatne poklone, a od kada je počela pandemija koronavirusa sve češće penzionere opet telefonom zovu raznorazne navodne kompanije, predstavljajući se kao specializovane za medicinske usluge ili ojačavanje zdravlja i imuniteta. Ne libe se ni da dođu na vrata, a stari sugrađani lakoverno kupuju pre svega treba da obrate pažnju na sve one prodavce koji dolaze u njihove domove i nude im čarobna pomagala od kojih će im odmah biti bolje, prestaće im sve muke koje imaju sve te gobe, podmladiće se i tako dalje. Dakle, To je zakonom dozvoljeno, da se razumemo. Ali treba potrošači da znaju da postoji rok od 14 dana za odustanak od kupovine. Dakle, apelujemo na starije naše sugrađanke i sugrađane. Nije problem čak i da nešto kupite što vam sutra ne treba i što ste dali brdo para. Mi govorimo ovde o stotinak hiljada dinara, uglavnom za neke masažere, jastuke, prekrivače, šta god. Dakle, 14 dana je rok da se vi predomislite i da izađete iz tog odnosa. Samo je bitno, nemojte se stiderati. Dakle, pričajte sa ukućanima, pričajte sa sa svima kojima treba. Ne treba on posebno razlog da biste odustali jer to je vaše zakonsko pravo. Nažalost, ova pojava je u doba pandemije postala izuzetno česta i vi imate vrlo agresivne prodavce koji prosto ubede starije sugrađane da da kupe to što oni prodaju i da je baš to ono što njima treba i ono što je posebno važno. A to se dešava uvek kada su penzioneri sami kod kuće, dakle ti prodavci zaista kao da da targetiraju svoje potrošače koji su ovde ugroženi potrošači i po zakonu i zaista na taj način stvaraju jedan osjećaj da, da, da oni moraju to da kupe, a zakon kaže drugačije. Dakle, ponovit ću, imate rok od 14 dana od dana potpisivanja ili dana prijema robe, samo kažite, javite se, ako nećete svojima, javite se u savjetovalište, mi smo tu da uradimo sve dalje. Organizaciji potrošača, pored povećanog broja pritužbi starih sugrađana zbog lakovernih kupovina, ona nešto mlađa populacija žalila se na uobičajene propuste. Isto, to se apsolutno ne menja, znači mi pratimo to već evo sedma godina, znači obuća pre svega, ali to je negde i logično zato što obuća ima najveći tržišni udeo u ukupnoj prodeji u Srbiji, zatim mobilne telefoni, IT oprema pre svega, bela tehnika i naravno usluge, tu su usluge, dakle usluge mobilne telefoni, usluge javnih komunalnih preduzeća i to je ono što se ne menja već godinama. U NOPS-u posebno apeluju da građani vode računa prilikom svake kupovine preko akvizitera. Najčešći problem nastaje jer su trgovci ovih proizvoda nedostupni, svoje telefone ne ističu i posle ove vrste prodaje, odnosno kupovine, najčešće ostaje samo gorak ukus posramljenosti zbog naivno izvučenog novca.